U ponedeljak, 12. avgusta, obeležava se Međunarodni dan mladih. Vaša sigurnost i budućnost su nam na prvom mestu. Sve policijske uprave bit će otvorene za vas. Ovo je prilika da dođete da se družimo, da nas pitate sve što vas zanima. Kako vezano za vašu bezbednost, tako i za karijeru u policiji. Dođite da vas čujemo koji su to problemi koji utiču na bezbednost mladih. Vaša perspektiva je ključna za nas. Pridružite nam se i budite deo rešenja. Vidimo se!